Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beer is Food, ja sam Istok i pre nego vam predstavim sledeće pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Pivo o kome danas pričamo pravi se identičnom tehnologijom kao i točeno pivo. Inače, zovu ga i ovo pivo točeno pivo u flaši. Pasterizacija koja se radi na ovom pivu isto se primenjuje i na točenom pivu, kao i živi kvasac, koji jednostavno je obavezan element kod točenih piva. Ovo pivo dolazi iz pivare koja je, hajde da kažemo, opšte poznata i veliki je sponzor jednog košarkaškog kluba. Svi znate najverovatnije o kom pivu se radi, o kojoj pivari, a oni koji ne znaju, to je Efes. Pivo je Efes Draft, u toj ambalaži koja izgleda kao bure piva, brown flaša napravljena tako da jednostavno ne ulazi svetlo, da se gasovi ne mešaju i jednostavno pivo svetli lager, 5% alkohola, od sastojaka ima voda, ječmeni slad, hmelj i kvasac. Ja sam inače Efes pio prvi put točeni, znači više od 20 godina. Tako da vidjet ćemo kako ovo pivo izgleda prvo po mirisu i boji, a posle i po ukusu. Pa da krenemo, da ne davim više. Kažu da ovo pivo kada otvoriš treba da se što pre popije, što je meni logično za svako pivo, ne samo za ovo. Boja lepa, žuta, onako prava boja lagera. Miris na hmelj. Pena nije neka, bog zna koliko održiva, onako lepa bela boja, ali nije ni toliko gusta, brzo opada, znači nije neka trajna pena, trajnija. Ali kažem, miris je stvarno miris jednog, pa mogu da kažem, baš svež miris. Znate, ono, kao sveže pivo, tako miriše ovo pivo. Inače, ni gaziranost nije neka, kako se kaže, po mehurićima bar da je izražena, a kakav je ukus, to ćemo sada da vidimo. Živeli i u zdravlje. Lepo sveže pivo, baš ima taj ukus svežine, osvežavajuće. Ovo pivo nije mnogo hladno, znači tu je negde oko 10 stepeni, znači nisam ga držao u frižideru da bude onako ledeno. Uglavnom piva ne držim, ovo što se kaže, pre pijenja u frižideru, da budu ono smrznuta već, da bude tu neka temperatura do nekih 10 stepeni. Ukus je osvežavajući, baš sveže onako, kao što kažu da pijete pivo koje samo što je napravljeno. Što se tiče gorčine, blaga, vrlo blaga, gaziranost postoji, ali nije neprijatna. Znači, mislio sam da je manje gazirano kada sam pogledao ovo, kako se zove, ove mehuriće kojih ima, ali nije to, ali postoji gaziranost, ali uopšte nije neprijatna, nije ona koja grebe grlo ili koja pravi neki problem.
osjeća se ukus, znači, hmelja i osjeća se ukus ovako ječma. Bukvalno ono što se kaže, pravo pivo, pravo lepo pivo. Sad, da uzmem da upoređujem sa onim pivom od pre 20 godina, ne mogu, jer iskreno znam samo da je bilo dobro, ali ne mogu da ono što kažem, da napravim neko poređenje, jer ono je bilo tamo baš smrznuto, hladno. Ovo pivo mi je, daje mi jednu onako lepu notu i ovo pivo bi išlo odlično uz neke gurmanluke. Znači, lepo bi se uklapalo. Inače, pivara Efes je po veličini i po, ajde da kažemo, po proizvodnji šesta pivara, tako je bar svrstavaju, šesta pivara u Evropi i 11. u svetu. Oni su, ne znam tačno koje godine, 2012. 11. tako nešto, kupili i dosta pivara po Rusiji, tako da su oni tamo i u stvari taj, da kažemo, konglomerat koji je u vlasništvu ovo, kako se zove, i gde je i Efes, oni su i ruske pivare kupili i oni su, znači, onako drže, tako reći, kompletnu proizvodnju piva u Rusiji, nešto lupilo ovde ispred, možda ste čuli, nebitno. Tako da se vratimo mi na pivo. Pivo, mislim, pio sam ja i Efes u limenci, flaširani i nakon tog točenog, i često volim da popijem Efes, ali draft, što oni kažu, kažu da je najpribližniji, da se pravi tehnologijom kako se pravi točeno. Kažem, ne mogu da se setim kako je bilo ono točeno pre 2 decenije, ali mogu da kažem da ima tu taj sveži ukus kao kada pijete tek napravljeno pivo. Ili ono iz točilice. Blaga gorčina, kažem, gaziranost. Evo sada te gaziranosti, tako reći, više ni nema. Izgleda da je bilo onaj prvi udar, prvi gutli kada se, kako sam sipao u čaši, i iz one pene koja je još ostala. Ne bih više ništa dodavao vezano za ovo pivo, jer jednostavno nema potrebe. Po meni jako lepo, ukusno, ništa specijalno, da se razumemo, nije ovo neki luksuz i neka, da će da vas ostavi bez reči, ali pivo, bukvalno, koje može da se pije i treba da se pije u društvu u bilo kojoj prilici. Da li ste na pecanju, na klupi, šta ja znam, pored mora, ne znam. Ovo pivo ide, ali kažem, ima takav neki šmek da dobro ide uz neke, kako se zove, uz razne gurmanske specijalitete. U prošlom videu sam rekao, možda ću da snimam ponovo vezano za tamno pivo. Nisam, jednostavno, hteo sam da napravim, kako se zove, video i da probam Efes Draft i nisam se pokajao, tako da sve u svemu onda priča za neke goste sa kojima ću da pijem pivo, to stoji, samo ćemo vidjeti kako ćemo to da uklopimo, jer jednostavno svi mi smo zapošljeni, radimo, znači imamo poslovimo svoje porodice, tako da ne možemo da se vezujemo samo za snimanje, jednostavno
Ipak je porodica najbitnija. Kako kažem ja, ostajte mi zdravi, nasmejani, veseli, pijte pivo i to Efes Draft, ili kako oni kažu, točeno pivo u flaši. Znači, to je točeno pivo u flaši. A ono najbitnije je, ljubite vaše najmilije. U to ime živjeli i uzdravljeni.